Hej, dođite, društvo! Ovamo, vamo, vamo! Šta je to? Pogledaj, okruglo je. Hej! Ajde opet. Ovako? To! To! Cepaj! Ding! Volim ovaj deo. Da te čuje, veliki. Sad, udri! Jej! Lepo! Šta je ovo? Bye. Hej, Trk! To, Tantore! A sada, raspalite! Ajde, Tantore! Ovo mi se sviđa. Pratite me, momci! Osjećam da se nešto dešava! Šta?